U okviru programa Energija znanja kompanija NIS sarađuje sa 4 univerziteta u Srbiji. Na jednom od 7 univerziteta sa kojima sarađuje u Ruskoj federaciji, stipendista NIS-a Dušan Jakovljević ostvario je izuzetne rezultate. Mogu da kažem da smo mi bili prvi strani studenti na tom programu. Vratili smo se u našu zemlju, vratili smo se u našu kompaniju. Puni znanja, elana, sreće i želje da budemo deo razvoja, daljeg razvoja NIS-a pa i naše države Srbije. NIS je do sada stipendirao više od 130 studenata, od kojih je preko 60 zaposleno u kompaniji. I tokom kriznih perioda, ističu, od projekta se nije odustalo. Nismo odustali i od ulaganja u znanje, u budućnost mladih, u budućnost naše kompanije i u budućnost Srbije. NIS je prva kompanija nosilac Svetosavske nagrade priznanja za doprinos obrazovanju u Srbiji, koju uručuje Ministarstvo prosvete. Program Energija znanja značajno je doprinao afirmisanju obrazovanja na svim nivoima. Kompanija NIS sarađuje sa oko 30 fakulteta i više naučnih institucija. Podršku pruža mladima koji pokazuju znanje u različitim oblastima prirodnih nauka. Ta multidisciplinarnost na osnovu fakulteta sa kojima sarađuje te govori o tome koliko u stvari ovo je jedna vrlo, vrlo kompleksna priča. Pored profita, koji je nesumnjivo najglavnija stvar u savremenom biznisu, i te kako vodi računa o našoj zemlji, o našem društvu, o našem narodu. Jubilej programa Energija znanja NIS je obeležio uz prisustvo stipendista, predstavnika vlade Srbije i partnerskih obrazovnih institucija.